Ma kad ti kažem, dragi, kune mi se desu ono, jel znaš što je najsvetije, ništa ona tebi nije po gruji poručila, sve to gruje za Mesija. Ma da li je ovo? Hajde ne pitaj, reći će ti sama. Sajeta, imaš da mi pozovem jednu kockicu? Majdo, meni se moja otkotrenjela pod krevet. Okani se šale, imaš ti danas preča posla. Ne, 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 Rajko. Šta? To tebi brat nije rekao da se danas zveriš sa Malinom. On već uvijek nešto petlja i kombinuje. Nikad mu se nijedna kombinacija ne ostvari. Dobro ga zemlja drži ovako šašavo. A pusti ludog Rajka. Slušaj, ženo, ja sam rešio da sam u četiri oka porazgovaram sa Desom. Ajde, ti se počisti. Dobro, poslušaj, hvala. Desom. Desom. Deso, ja se u svom životu nijednoj ženskoj izvinio, nisam to da znaš. Ali tebi moram. Otkud sa to? Deso, od kad sam shvatio da je onaj šangirljivi Rajko posejao seme razdora između nas. Oprosti mi, Deso, lepotice moje. Ne primam izvinjenje. Mnogo sam ja, dragi, zbog tebe propatila, mnogo. Zar ja nisam Deso, dušo moja, nemoj tako, budi čovjek, nemoj tako. Deso, tako, onda, dobro, slušaj, ženo, je li, šta sam hteo da ti kažem, pazi ovamo, gde gruje, gde gruje? Gruja je tamo na klupi, sedi čan grlja kašikom po praznoj manjerci od nestrpljenja. Je li, ostaće da nas bez ručka načisto, bežemo.